Ćao, dobrodošli u moj Amerika podcast. Ja sam Miloš Panić, vaš domaćin. Moj današnji gost je Nenad Milojević. Nenad je proveo 3 sezone work and travela na ostrvu koji se zove Block Island i ova je njegova priča. Uživajte. Nenad, dobrodošao. Bolje te našao. Reci mi, kako kreće tvoja priča sa Amerikom? Moja priča sa Amerikom kreće negde zbog fakulteta. Ja sam studirao engleski i u 3. godini fakulteta koleginica s kojom sam studirao je počela da radi u nekoj agenciji i kao negde mi je predstavila da postoji opcija work and travel programa. Pričam o 2010. I ja sam tu otprilike sam odlučio ono, na fakultetu, niko nije u tom trenutku rekao kao ej, ajde idemo, nego sam ja kao malo istražio i kao okej, ja bih išao, ajde idem da se prijavim, sve to cool. Krenuo u tu neku proceduru i onda se lagano još pridružila jedna koleginica i jedan kolega. Tako smo napravili neku grupu od nas troje u tom trenutku sa fakulteta koji smo bili kao okej, ajde idemo u Ameriku, zvuči kao dobro zezanje. S druge strane, znamo koliko je nepraktično studirati engleski u Srbiji, a ne živeti ono, u okruženju gde se govori engleski. I stvarno mislim da nam je neko u tom trenutku stavi do znanja da kao ok, jedna strana učiš i školuješ se i dobiješ diplomu, a druga strana je skroz život u mestu gde je maternji jezik engleski. I to nas je on dosta prelomilo kao da se prijavimo. Prijavili smo se i mislim sam taj odabir kao lokacije u tom trenutku je bio skroz neka puka sreća, niti smo znali gde idemo. Otišao sam sve 3 godine ono, na Block Island, ostrvo blizu New Yorka, Rhode Island država, ali odabir bio, čini mi se u tom trenutku, među Block Islanda i sad da te ne slažem, neki Nashville je bio ili nešto Tennessee. Skroz Tennessee, nešto je bilo skroz što nije ni slično ovom, ali kao taj moment možda okean, ostrvo, zvučao dosta egzotično, pa kao okej, ajde da probamo. Tako sam se prijavio, obavio sam neki razgovor sa poslodavcem, sećam se da je poslodavac u tom trenutku bio na Floridi i sad ono, ok, pričamo u 2010. To je bio neki Skype razgovor, kamera nešto lošija, znam da sam ja video ono, palme i svašta nešto i pretpostavio sam naivno da je to ostrvo gde ja idem, međutim kasnije su mi rekao ne, kao mi smo na Floridi na odmoru, a ti ćeš raditi na Block Islandu. Otišli smo te godine, mislim, ceo taj proces, ajde, ono, prijava, dobijanje posla, viziranje, dosta lagano išlo. Nije ni toliki broj studenata u tom trenutku na nivou Srbije, da kažem, išao na program i onda smo se ono dosta lagano organizovali, dobili vizu bez problema i kupili aviokarte i kao, ok, letimo. Letali smo nas troje, to se sećam, i bio je neki ok let, ono, Beograd, New York, Beograd, nešto u Evropi, pa Pariz verovatno, i New York. Tamo smo jednu noć prespavali i to mi je možda kao neki prvi kontakt sa Amerikom, prvo spoznaje kao kolika je Amerika ogromna, i to mislim da neću nikad zaboraviti moment kada sam shvatio kao ok, šta je New York. Šetali smo gradom nešto 4 sata posle podne i prepun, ono, to je Manhattan. Znam da je bilo pored zgrade što je hotel u John Wick filmu, uzak hotel na ćošku, da. Znaju ljudi o čemu pričam. Znam da je bilo tik pored te zgrade na nekom pešačkom prelazu i stojimo na pešačkom prelazu i preko puta vidimo devojku 30 godina koja nešto žuri, staje, skida se skroz do donjeg veša, preslači se iz nekog ruksaka i nastavlja dalje. I u tom trenutku sam shvatio kao, wow, u Americi sam. Zašto? Zato što niko nije obratio pažnju. Znači, da se to desilo ono, u Novom Sadu, u Beogradu, gde god verujem, verovatno bi bilo ono kao, wow, stanite, vidite šta se dešava. Tamo je to bilo krajnje normalno i onda sam shvatio kao, ok, ti u Americi, u Njujorku možeš da uradiš šta god želiš, ništa ih neće iznenaditi. Toliko je ogroman grad, toliko je se svašta dešava, toliko je užurbano da ono, nemaju vremena da stanu i da kao, nešto se dešava, ne. Znaš, kao, to se desilo, bilo je zanimljivo možda 3 minuta, nastavili su dalje svi i svi su zaboravili. I to daje neku slobodu. Mislim da mi je to bilo ono kao moment kada sam shvatio, ok, zašto je Amerika slobodna ili zašto ljudi gledaju tako, zato što ti stvarno imaš te neke mogućnosti i ne osuđuju te ljudi tako lako.
Tu smo prenoćili, isto je zanimljiv moment, pričamo o 2010. nije bilo toliko popularni Airbnb ili šta god što se tiče smeštaja, nisam siguran ni kako smo našli taj smeštaj na Manhattanu, ali znam da je... Čekaj, bio si baš na Manhattanu? Da, bili smo od Madison Square Gardena, nešto jako blizu, bili smo u nekom hostelu koji je bio... ono, horor, zato što sećam se kad se popneš na sprat, dole je kao neka front desk recepcija, kako god, popneš se na sprat, imaš dugačak hodnik koji je uzak i podeljen na recimo nekih 15 soba. E sad, zašto je zanimljivo? Zato što su sobe bukvalno ono 3 metra širine i podeljene su drvenim zidovima. I ti kad staneš na krevet svoj, koji je, čim uđeš levo, možeš da vidiš u sve sobe koje su u tom nizu. I shvatiš da je u stvari neko ono verovatno podijelio jednu veliku sobu na 15 sobica ili kako god i stavio jedno zajedničko kupatilo. Na stranu, stvarno nije mi smetalo, ono kao klinac sam u Njujorku, sam ostavio tu stvari i otišli da se šetamo, da vidimo ono Times Square, da vidimo tu par zanimljivih stvari. I okej, onda smo sutrana nastavili do bloka, naravno išli smo od New Yorka do Providence-a, to je kao prvi veći grad blizu Block Islanda, gde je isto ono, demografija uopšte jako šarenolika, zanimljiva, u sred bela dana možeš svašta nešto da vidiš, i okej, shvatiš kao, aha, okej, Amerika, to je i ta neka ružnija strana, jednostavno siromaštvo, beskućnici, svašta nešto može da ti uzme pažnju. I nastavili smo dalje do Point Judita, odakle ide brod za Block Island. I sad to je dosta onako, kad ideš prvi put u Ameriku, sletiš, pa jedan autobus, drugi autobus, brod, dosta prevoznih sredstava. Stigli smo na ostrvo i sećam se da smo dobili neki okej smeštaj, zato smo stigli nešto kasno, posle podne, uveče, predveče, i da smo bili u stvari u smeštaju od vlasnika hotela gde smo radili. I onda smo se, ono, koleginica i ja, pošto smo nas dvoje radili zajedno, ovaj kolega radio na drugom mestu, čini mi se, ili je došao posle nas, zaboravio sam. Smo se oduševili kao, okej, ovo još nije loše, kao, da, super je krevet, super je sve. Da bi ujutru shvatili kao, aha, okej, kao da se prespavali, kao idete u smeštaj za radnike, koji je ono sušta suprotnost, u smislu opet kao u Njujorku, znači to niko ne dobijaš smeštaj da uživaš 4 meseca, nego dobijaš smeštaj kao za radnike, gde se očekuje da ti ono istuširaš, prespavaš i ideš dalje gde god. I posle to nekog inicijalnog, da kažem, šoka što se tiče smeštaja, stvarno sve je okej bilo. Radili smo, nije nas bilo puno, što je super te godine, studenta uopšte na ostrvu, bilo nas je desetak, tako nešto, iz celog sveta, i to je onda okej, zašto stvarno upoznaš te ljude. Kasnije kada se ostrvo napuni sa bilo kojim studentima, ono samo iz jedne zemlje, onda sve stvaraju grupice gde nemaš potrebe da se družiš sa drugim ljudima, i mislim da je to minus. Da odeš stvarno toliko daleko u Ameriku i da provedeš 4 meseca samo sa nekim ko je iz Kraljeva, Čačka, Užica, Beograda, šta god, šteta je. Ja sam živeo te prve godine sa momcima koji su iz Malezije, preko puta su mene bili momci iz Jamajke, sa Jamajke, i mislim da je bio još dečko te godine sledeće iz Rumunije, tako nešto. Tako da mi je stvarno bilo okej da ono vidim kako oni žive, neke njihove perspektive, zašto im je zanimljivo, zašto su došli u Ameriku. Imao sam i ja neke predrasude, naravno, prema raznim ono zemljama koje su se srušile ili su podržane, nebitno, u nekim aspektima tim odlaskom, ali sam bar mogao da kažem, okej, da, proveo sam neki period, živeo sa tim ljudima ili radio, pa mogu da nešto kažem. Nije mi samo na nivou, da, video sam na filmu i kao, to je verovatno tako. To je otprilike bilo to neko moje iskustvo prve godine, i zanimljivo što ja svake sledeće godine, to jest kao kad sam te prve godine završio, mislio sam neću nikad više vratiti u Ameriku, pogotovo ne na Block Island, i demantovao sam sebe u naredne 3 godine. Svake godine mi se iskrsne neki razlog kojim sam kao nekome ubedi, kao ok, ajde idem još jedne godine, i otišao sam onda 3 godine 2010. 2011. 2012. na program, da bi posle
napravio pauzu, ubrzo se zaposlio u agenciji preko koje sam išao experience u Ameriku i onda sam 2016. otišao na isto to mesto kao deo agencije da vodim studente koji idu to leto tamo, što je bilo opet priča za sebe, jer jednostavno kad 3 godine ideš tamo radiš, onda dođeš kao turista, vidiš onako iz neke druge perspektive celu priču, dosta ti bude čudno i taj put kad sam otišao sa bloka, znam da sam rekao sebi kao ok, sad neću da kažem, neću se više nikad vratiti, zato što ću 100% ono, nekad bar još u životu otići makro turistički. Ajde krenemo onda za početak, ovo je tvoj prvi posao koji si radio. Prve godine kada sam išao na program, mislim da sam inicijalno trebao da radim kao Bellman, ili tako nešto, i onda ono, standardno izguglao sam dok sam bio u Srbiji šta je Bellman, kao shvatio aha, okej, okay, to je ono što vidiš u filmovima, pokupiš kofere, odvedeš do hotela, do sobe, aha, to je to. To je to, i kao okej, okay, međutim u nekom procesu kao aha, nećeš biti Bellman, bit ćeš bass boy, baser, kako god. I onda kao izguglam to je u stvari pomoćni konobar, kao razlika velika između Amerike i Srbije, što bar u tom trenutku sam, ono, nisam sigurno u Srbiji da li smo i to uveli. Konobar je radio najviše samo kontakt sa gostima, ono, poželim dobrodošlicu, pokaže meni, uzme narudžbinu, a imao je basera ili food runnera koji su donosili hranu, odnosili prazne tanjire, čistili, pomagali jednostavno da to sve ide mnogo lakše. I velika razlika u kulturi, uopšte se tiče tih nekih fast food dinera, restorana u Americi, je što je njima uobičajeno da naručiš, pojedeš za 10 minuta, 15 i ideš dalje. Dok mi kad idemo u restoran, to je ono procedura, ok, sedneš, aha, ide lagano ćemo, naručiš, sačekaš hranu, jedeš, onda posle kafa, piće, dezert, šta god, prolongira se. Kod njih nije to i to je možda jedna od prvih nekih prepreka koje sam morao da pređem, je da kao baser moram da priđem stolu kad oni, gledam ih i čim idem da ne jedu, da priđem stolu i da im kažem ok, are you done, kao jeste završili, ja mogu da vam sklonim, iako još ima hrane. Što kažem opet za naš, ono, kulturu odakle mi dolazimo, deluje malo nepristojno, ali kad shvatiš da to tako funkcioniše tamo, ok, postaviš se tako najljubaznije, priđeš, pitaš, u većini slučaja reći da i onda se ono oslobodiš i shvatiš aha, ok, to što je neko pojeo pola stejka i ostavio ono 2/3 u tanjiru, ne znači da nije završio, znaš, kao često oni, kao, ok, malo sam probao, super, hvala, može sledeće i to je to. Tako da kad sam to prešao, naravno u restoranu koji se radio, Dior, Veslo, na bloku, je bio veliki volumen ljudi koji su prolazili, služili smo neke nenormalne cifre za ručak, za večeru, i takav tip restorana je bio da ono, ok, sedite, poručite, i recimo, eto, sad kako pričam, stiže mi druga stvar koja me je toliko iznenadila, tada smo imali pedžere za goste koji hoće da večeraju ili da ručaju, kada dođu i punje restoran, dobiješ pedžer, uzmeš piće, izađeš napolje na travnjak, pošto je na samoj obali restoran, šetaš se okolo i kad se oslobodi sto, mi ti pustimo ono bip bip poruka ili kako god vibrirati, ti dođeš da bi, i neki ljudi su čekali po meni nezamislivih ono sat i po dva da bi dobili sto i da bi jeli. To mi je recimo isto ono neki šok ili nešto s čim sam bio baš kao wow, zato što stvarno restoran što tiče hrane nije ništa specijalno. Više je bio moment dobre lokacije i pogleda. Oni su u stvari čekali 2 sata da bi seli u restoran koji ima prelep pogled na okean i taj moment zalaska sunca, što je opet zanimljivo, jer pričamo o 2010. kada nije toliko bilo, ne znam, Instagrama, Facebooka, znači ljudi nisu to kačili, nego su stvarno želeli kao da sa porodicom pojedu nešto i popiju piće uz zalazak sunca. I to je ono što je prodavalo taj restoran. To sam radio prve godine i onda sam naredne 2 godine dobio kao unapređenje, radio sam kao konobar, što je opet vrlo slično, a dobra mi je bila podloga, ja sam već naučio meni, naučio sam ono kako funkcioniše restoran, kako treba sarađivati sa šankerima, dobiješ hranu, sa kuhinjom, dobiješ piće sa kuhinjom da bi dobio hranu, da se uklopiš u celu tu priču.
sve kada kažeš to čekanje, recimo za ulazak u restoran i to, meni isto to bio prvi šok kad sam išao u Ocean City prve godine, radio sam u Big Packers restoranu i ti bukvalno kontaš, radiš kao baser i kao gledaš ljude koji napolju, kao čekaju, buras, šta čekaš, imaš kao milijen drugih restorana, kao idi jedem drugo mesto, da. Imaš kao, i pita me kao neki kao Pakistanac, kao kako je to kod nas? Šta kako, dođeš, vidiš restoran je pun, ideš dalje, to je to, nema mesta, nema mesta, kao mislim, ok, da sačekaš, ako ješ da neko možda ide, pa sačekaš da uđeš, ali sad ti da čekaš napolju dva sata da bi ti jeo, kakav god je pogled, ono kao ne hvala, doći u drugi put, kad je možda malo manji volumen ljudi, kad je tadi, ono, prosto, šta znam. Mislim da ima, znaš, kao ima par restorana, fine dining, ono, ekskluzivnih restorana u Srbiji za koje vredi čekati, da ljudi ono rezervišu napred ili čekaju. Zanimljivo što recimo u ovim restoranima kojim pominjamo ti ja, bar kod mene je bio slučaj da nisi mogao da rezervišaš, znači nisu primali rezervaciju, ali mogao si da sačekaš. I to je taj moment možda ovaj ekskluzivnosti, zato što stvarno ručali su ljudi od ono poput tebe i mene i studenta koji su bili na programu do CEO nekih velikih kompanija. Jedno leto je čak došao čovek, pošto je to vodenim putem blizu Montauka, New York State, New York City itd. Mislim da je CEO neke velike kompanije, da ne slažem sad Google-a ili nečega, znam da je čovek sleteo s helikopterom na travnjak, ovaj, što je ono čak i tamo nastala pometnja i niko nije očekivao. Došao, bijeo nešto najobičnije, neki burger ili nešto, za 25 minuta otprilike popio piće, se u helikopter i otišao. Ovaj, Amerika, da, znaš, očekivao bi, ok, otićeš na, u New York u neki fancy restoran, ili, uglavnom, ne možeš toliko da shvatiš kako ljudi razmišljaju dok ne provedeš tamo vreme, ovaj, i vidiš, aha, ovo stvarno može da se desi i nije bajka, a ovaj, neke druge stvari ne toliko. Kako ti se dopao blok ovako, kao neko mesto za život, mesto za da provedeš leto? Kako si reagovao na tu klimu, pošto ipak malo je northeast, malo je hladnije? Znam da recimo kad sam došao u junu prošle godine, da je dosta bilo hladno, još kao ljudi su se razboljevali zato što nemaju kapuljač. Ja nisam imao iskreno niti kada duh sa kapuljačom, niti sam imao jaknu. I bukvalno dolazim na blok, hladno vreme, tipa 10 stepeni, kao smrzavam se, dobijem temperaturu i to je to. Kako je tebi ta klima uopšte odgovarala kasnije? Pa vidi, navikao sam se, imao sam ja šok te prve godine sigurno. Ok, sam bio pripremljen, u smislu ok, nosio sam neke dukseve i to. Nije taj moment bio toliko strašan, ali recimo vetar mislim da mi je ono, kao kad prvi put kada sam se nekom javio, roditeljima, sestri, nekom sam se javio iz Amerike, znam da mi je to bio moment ono, da sam spomenuo kao, sve mi je cool, ali na vetar ne mogu se navikati nikako. Jer jednostavno, toplo je, velika je vlaga vazduha, a vetar konstantno duva. I onda dosta ti menja percepciju i svašta nešto, ali ok, ono što je dobro kad odeš na working travel program je da ono šta god da ti smeta, dva posla reše sve. U smislu kad radiš ono dva, tri posla, vraćao sam se kući ono sa posla i po kiši i ono, na bloku je pogotovo, ne znam da li sad, ali u to vreme bila fora da ono kad, pošto imaš biciklove koji su kršine i nemaju blatobrane, kad završiš posao uzmeš kesu za smeće i pocepaš, staviš na sebe da bi ono, ne bi bio blatnjav, sedneš na bicikli, voziš, budeš kao svinja, naravno uzmeš kesu, baciš i odeš i da se istuširaš, tako da ovaj, snalaziš se, ono, nije toliko strašno, ali sa strane bloka mislim da me opet ono, sudbina, sreće, šta god, ovaj, super sam odabrao, ne bih menjao ovaj, mesto. Slažem se iz ove perspektive da je bolje sigurno otići u 2-3 mesta. Blok je fenomenan kao i druga mesta. Blok je meni legao zato što je malo mesto, dosta brzo sam upoznao neke lokalce, pa ti onda oni daju neku drugu perspektivu tog mesta, pa vidiš malo šire od turiste i dosta te ljudi kada shvate da radiš na ostrvu drugačije tretiraju, u smislu ok, ti si deo ekipe, deo si porodice koja radi i dobiješ razne neke popuste i ne možeš da, definitivno prve godine kada sam otišao, ono nešto što su svi provlačili Amerikanci ovaj, s kojima sam pričao o work and travel programu, bloku i šta god, kao ok, nemoj da očekuješ da je ostatak Amerike ovakav, kao blok nije Amerika, kao nije klasičan prikaz Amerike. Inače, kasnije kad malo istražiš, shvatiš da taj
istok, spoto severoistok je ono daleko napredniji od ostatka Amerike i to je taj deo New England gdje su se ono tek doselili ljudi kada se naseljala Amerika i stvarno se osjeti ono i u kulturi, i u geografiji, i u ovoj arhitekturi, sve to negdje poprima oblike i mnogo je prijatniji za prvi kao kontakt s Amerikom. Tako da fenomenalno stvarno na bloku ono pored dobre prirode ima milion nekih malih jezerca gdje možeš da uživaš, da plivaš. Taj okean mi je isto možda bio moment da smo naravno svi došli prenaprženi kao ok, idemo sad cijelo leto smo na okeanu i dođeš ne znam 21. maja i shvatiš da je prehladno i da se možda možeš tek negdje u avgustu otprilike usuditi da uletiš u okean i onda skontaš da je okean prejak, ono talas i ogromni svašta nešto, to nije baš za uživanje, ali srećom mi bilo je ti, kažem, jezerceta gdje si mogao nešto bliže našem moru, jezerima i kako već. Tu ima ono malo jezero, mislim da tu Ne znam tačno gdje je Or, ali sam ja radio sam u Dedadixu. E, pa nema, to je 200 metara od Ora. E, pa onda moguće, ali to je jedno malo to jezero, tako to nije baš okean. To je pond, da, to je kao zaliv u stvari. Da, i tu ima kao ta luka za brodove i to dolazi. Tako je, bukvalno je to zaliv, na ulasku u taj zaliv ti gledaš direktno na Or. Znači, tu je pored, a Dedadix je ti radio malo desno, vrlo blizu. I to je ono kao dva centra na ostrvu, ima taj New Harbor i Old Harbor, gdje se dolazi na ovaj blokad prvi put stiš. Ja sam radio manje više na tom kao samom, čekaj, New Harbor je taj kao kad dolaziš? New Harbor je taj dio kod Ora, okay. A Old Harbor je ovaj dio kod Manessesa i ne znam, Rebecca i to National i to sve. Da, ja sam bio na tom drugom delu, gdje bukvalno Beach House, jel? Da. U slučaju, bukvalno je bio jako blizu tog dela gdje je kao ta neka mala marina za te brodove i to i nam tu nisu bili veliki talasi. Ali su veliki talasi bili bukvalno tamo gdje je onaj Balarci to. Mm-hmm. Ta plaža privatno što imaju tamo, stvarno bila prelepa, žut pesak, sve prelepo, ali talasi, to je bož sačuvaj. Da. Znači ja sam ono u junu mjesecu s temperaturom, kao, znači, kao hladno je napolje, vjetar duba, kao šta ću, kao veliki talasi. Ja budala i tako. Ja sam bukvalno trčao ono, u te talase, tamo imam snimak, negdje na telefonu, stvarno je bilo ono, kad pogledaš kao more, na koje smo mi navikli možda ovdje kod nas Jadran i to, ne može se porediti zapravo sa tim Atlantikom, koliko su zapravo talasi. Ono, skroz je druga priča. To mi ono i što se tiče jezika uvijek bilo zanimljivo, možda zbog fakulteta i to, ali znam ono, bukvalno su bili, imaš tip ljudi koji kad ode tamo kaže kao I swim in the ocean, kao okean, ili kao na moru. I uvijek me nekako para luši kao ne plivaš, nisi na moru, to je okean, kao drugi je tip, jednostavno ok, shvatam da ljudi to ono poistovete, ali je vrlo jasno kad uđeš u okean, da si ušao u okean, da nisi na Jadranu ili gdje god. Ali lep je taj kao apsolutno, okay. Ne, mislim, sve to ima svoju neku lepotu, ali nije ono my cup of tea definitivno, ono, ja sam više tip koji će za jezero ili nešto mirnije da mogu malo da uživam. Koji ti bi drugi posao? E pa, ja tehnički nisam ni radio drugi posao, ja sam radio uvijek u Oru, ali sam radio duple smene, radio sam ono dodatno šta god je trebalo. Možda jedan od razloga zašto mislim da je meni bilo okej i zašto su me ljudi ok prihvatili, zato što mi stvarno nije bio problem da radim šta god. U smislu, ok, ja jesam tamo došao kao da pomognem, da budem base, pomognem konobaru, ali sam čistio ono, restoran, usisavao, čistio ispred smeće ono, na travnjaku. Svašta nešto sam radio, mislim da sam nešto i pomagao. Menadžer restorana živi na ono 10 metara od restorana u svojoj kućici, mislim da sam s njim nešto krečio tamo i znači otprilike ono, znam da si i ti pričao da si radio tad neke stvari koje ti se ono ponude sa strane i super su plaćeni, poput ono da čistiš pukle cevi, naravno smo pričali. Bilo, zato kažem, znači te stvari i onda je to okej, okay, stvarno kad se nekom nađeš i ne budeš u fazonu kao ne, meni u ugovoru piše ja treba da radim kao konobar, neću više ništa. Tako da sam stvarno držao toga. Opet kažem, 2010. dosta je period tad bio drugačiji u smislu zašto su ljudi išli na program. Ja sam imao bukvalno u sobi gdje sam bio, spomenuo sam sa momcima iz Malezije, sa njih dvojicom sam, ili trojicom sam bio u sobi. Dva momka su bili
manje više isti kao ja u smislu student i sve to. Taj treći momak je okay, bio student, ali je bio iz neke jako bogate porodice. I bukvalno došao tamo sa tatinom kreditnom karticom i on radio je minimum minimuma, nije uopšte hteo da zaradi lovu, nije mu to bio cilj. Hteo je ono bukvalno da provede leto u Americi, da radi koliko mora i sve ostalo da bude na okeanu. I mislim da sam to stvarno retko sreo kasnije, ono kroz i moj boravak u Americi kao student i kasnije kada sam radio dok radim još uvek u agenciji i radim sa studentima, retko se tako nešto uklopi. Tako da sa te strane ima prostora svakako. Sad mi je izašla misla, ali nije bitno, pitaćeš me nešto pa ćemo nastaviti. Da, pa ja sam isto tako došao bukval u Ameriku kao ono, baš to prvo jutro. Kao radim obuku za kao housekeeping, iako sam trebalo raditi kao basar, rekao, ok, radit ću, nije problem, šta god. Došao sam da radim i to je naravno. To. Naravno. I bilo je to, smo mi završili, mislim, 1-2 posle podne, sam radio do 3. I neki Amerikanac je napolju na tom delu plaže koji kao kod beach house zapravo došlo je puno, okean je naneo puno one kao morske trave. Mm-hmm. I to kad se ono, kad se nataloži ono sve, tu počne da baš da se osjeća, baš da se osjeti. Osuši to, da. A i kao da ti to nešto malo, da te pokupiš po grbolječnog tobukom, to su kao naslage toga da ti kontaš ono ašovom ili sa onim vilama nešto, da moraš. Pokušaš nečim. I ja kao, kaže menadžer ki ovaj, kao, neko vidi, ja radim ovo, ali vidim da on dole, taj Amerikanac se muči s tim, rekao, mogu ja da mu pomognem. Znam da nije to moj deo posla, kao ja bih da mu pomognem. Kaže, kao može. I bukvalno sam njim prvi dan dao do znanja da ja hoću da radim, samo mi dajte da radim. Tako da to je nekako najbolji stav za dolazak u Ameriku. Absolut. Jer ono, rade ljudi svašte, bukvalno svašte od poslova, tako da prosto... Pa mislim, sad kao zvuči da ti ja izmišljam toplu vodu, ali kad se ljudi stave u njihovu poziciju, kao ok, zamislite da vi u Srbiji zaposlite nekog iz Nepala i sad kao ako ti dođe 5 Nepalaca i jedan ti kaže ok, ja ću raditi šta god želiš, ova četvorica su u fazonu, ja sam došao ovde da radim to i to, naravno da ćeš njega favorizovati u smislu ok, daćeš mu bolju priliku kad se nešto desi, ono kao uvek ćeš njega staviti prvog nego ovu četvoricu. I to kad shvatiš ono kao da nema veze, nije diskriminacija nego jednostavno biznis i ono, apsolutno nema veze što si iz Srbije ili da si iz Malezije ili čega god, ti si tamo došao kao deo tima koji treba da nešto ostvari tokom leta, plus cijela ta priča work and travel je dosta sezonska, tako da gde god odete da radite, ti ljudi imaju ono prostor od 4-5 meseci tokom 12 meseci u godini da zarade neki novac da bi mogli da sledeće godine ponovo rade. Tako da se stvarno svi trude 110% i to nije ono priča, jer generalno i u restoranu kome sam ja radio prve godine, mislim i druge, sin od vlasnika je radio sa mnom. Potpuno isti posao, šta god, nije bio uopšte preterano favorizam, mislim bio favorizam u smislu koliko je dobio je koliko hoće sati i ne mora da radi ako neće, ali je radio isti posao i nikomu nije pomagao više nego što bi trebalo. Tako da tu vidiš kao aha, to su pogotovo ti neki Amerikanci koji su old money, znaš, kao kroz generacije imaju pare, shvatiš da su tako zato što stvarno ok, uživaju oni u tim nekim momentima kada je zima, ali tokom leta rade svi od vlasnika, sina, unuke, ćerke, šta god, ono, svi su deo ekipe. Uglavnom u Americi to najčešće funkcioniše tako što bukvalno cijela porodica je uključena u neki biznis. Znači, ok, imaš ti vlasnika, imaš ti ljude koji su zaduženi za neke druge stvari, za menadžere i za te stvari, ali ti opet imaš i, ne znam, sina od vlasnika, ćerku od vlasnika koje su opet, ne znam, koje rade neke poslove najčešće u tim restoranima i tim sezonama preko leta. Naprimjer, bila je situacija na tom poslu nisam radio, to sam imao sam ponudu za posao, sam to odbio posle zbog nekih drugih razloga. Prosto muž, žena rade tu preko leta, drže mali restorančić na bloku i preko zime su ili na Floridi ili putuju svetom i ono najnormalnije. Tako da čak imaju tipa sina koji drže neki drugi restoran pored toga, u blizini toga, tako da prosto imaš porodicu koja zapravo tu nešto i radi. Nije kao sad ja sam kao gazda i ja gazdujem i to nema, da. Ima, ali najčešće bude tu da su gazde uključene u taj biznis. Isto tako recimo kad sam bio u Ocean City u Big Packersu, James, vlasnik restorana, on je bio tu cijelo vreme posle podne, a i kao pre podne kad nema posla, dođe možda uradi neku papirologiju, nešto tu oko bara i te papire, za sate, za taksi, za to, ali bukvalno dođe lik i kao
radi sa nama nešto. Mislim, radi svoje neke stvari, da, ali radi s nama. Najnormalnije. Bude na liniji ili radi kao food runner, ali kao radi nešto, znaš. Tako da nije kao, e, ja sam, kao u Srbiji, kao ja sam gazda, kao ne, kao neću ja da radim, kao ne, ba to, moraš da radiš. Apsolutno, i taj neki moment mi je super, zbog sad kako pričaš, ja se setim situacija, znaš, kao kad ti dođe gost i nešto ne bude zadovoljan i bude fuzono, I want to talk to your manager, kao hoću da pričam s gazdom, sa menadžerom, stvarno, bar u mom slučaju su te uvek zaštitili ti menadžer ili gazde. Znaš, kao znaju da daješ sve od sebe i onda naravno ako se pojavi gost koji ono ima glupih ono razloga, znaš, kao hteo sam Cezar salatu bez zelene salate, znaš, kao tako neke stvari, ovaj, i oni stvarno budu u fazonu, ok, moj zaposleni ti ispoštovao, ti se ponašaš kao debil i kao ok, izvoli napolje. Ovaj, od tih momenata do momenata koji sam čak video skoro u nekoj seriji i udari me flash da sam to doživeo, Shameless, čini mi se serija, da je nini bitno, uglavnom, ljudi koji gledaju seriju možda će setiti se ovaj scene, radio sam jednu smenu sa devojčicom, u tom trenutku ona je bila nešto mlađa od mene, ovaj, srednja škola, tako nešto, koja je radila kao konobar isto sa mnom, Amerikanka, i to je bila prva smena kao u životu, kao baš je nova, i radila i ok, trudi se ona, ali bila užasno nervozna i imala je dvojicu gostiju koji su bili neki ono, idioti od ljudi, njih dvojica napili su se, maltretirali je nešto kao ovo ne valja ovo, ona se stvarno trudila djevojčica i na kraju su otišli i nisu joj ostavili uopšte tips na ponicu. Što je u Americi ono big deal, ajde kao da napravim korak nazad, ovaj, i to je jedna od velikih razlika u vreme i sada, ali pogotovo ono, ovaj, pre, u Srbiji skoro nigde nisi ono bio obavezan, niti nisi imao neku potrebu, nisu ljudi ostavljali naponice, sada se nadam da to više rade, ali u Americi to bilo manje više obavezno, i kao ako ne ostaviš naponicu, jasno stavljaš do znanja da nešto jako, jako nije okej. I uglavnom, ovaj, ona devojka se ono rasplakala zašto nisu ostavili, da je starija koleginica bez ono, sekundi razmišljanja istrčala iz restorana, uhvatila ih na parkingu, ono, svašta im nešto rekla, uzela im od njih, ne znam, $40 i otišla unutra i dala devojci kao, ok, kao, neka će ti se dešavati takve mušterije, ali ovaj, kao, moraš da budeš jača, ono, i da te to ne uznemiri, kao, ja uzela sam ti pare, objasnila sam im da su idioti, da se to tako ne radi, i tada, hoću da kažem koliko, ovaj, koliko se oni kao ekipa drže i kao tim, i ako si nešto uradio, loše, ok, ono, staći iza toga, izvineš se, dobiješ besplatan obrok ili nešto, ali ako je mušterija ovaj, pogrešila, stvarno mislim da imaš da se osloniš na nekoga menadžera ili kolegu. Da, ja sam u situaciji isto u restoranu u Beach House-u, gde bukvalno mene kao spopada neki lik, taj kao gost, jel, koji je došao s porodicom, kao jeo je neku hranu koja mu je kao ne dopada, se njemu se kao čini da je zapravo ta hrana kao, da je istekao rok. Rekao, ok, kao, ja kao pišem vama kao bad review, rekao, ok, ajde provadim samo sa menadžerom kuhinje, dolazim kod Krisa menadžera i kao Kris kaže ovaj kao, Bože, gost. Kaže gost da je ovaj kao hrana kao loša, isteko rok, kaže kao pa dobro, kao neki nek piše. Kao, tako da imaš čak i toga. Ljudi samo iskuliraju kao, okej, okay, imaš ljudi koji dođu i kao prave se da je nešto kao fake, da je loša, da vamo tamo, da bi dobili kao na kraju kao besplatno ili nešto, ili kao neki desert kasnije, ili da ne plate čak ni ceo obrok, ali da, ima i toga. Ali ovo što si rekao za tu situaciju, da je žena izletala napolje i jurila i kao, to mi je baš dole, baš kao ekstremno, kao jednom kao milijon godina se dešava. Apsolutno, mislim, ne kažem da je to ono svakodnevna pojava, ali hoću da kažem koliko je, znaš, kao, koliko oni shvataju taj mentalitet ostavljanja naponice i to ozbiljno. Nije im ono kao, ok, ostavit ću ili neću, nego kao poštuješ radnu snagu i shvataš da oni nisu plaćeni konobari u Americi, 3,45, 8,2, kako god dolara, uglavnom ništa, nego rade za naponicu. Ovaj, dok u nas si u fazonu kad dođeš negde, ba da, tebe gazda plaća platu, ono, kao, stavit ću naponicu ako si mi baš ekstremno simpatičan, ali van toga ne. A šta recimo po tebi bolje? Da bude pa, isto kao Amerika, da delimo to ili kao, da bude kako nas, imaš fiksnu platu i kao, ok, ne moram da ti dam, osim ako mi se nešto ne dopada. Meni se sviđa neki fusion, kao, ako bi to moglo da se napravi. Sviđa mi se moment da su ljudi svesni koji te služe, da treba se potruditi oko tebe, da su
ljubazni, maka na silu, zato što ti treba da im ostaviš neke pare. Taj moment mi sviđa i okej mi je u tom trenutku da ti ostaviš neku napojnicu koliko god ona bila. Amerika sad ide u neku opet neki ekstrem, sad vidim da imaju, nije obavezno, nego manje više ono kao na tabletu kad plaćaš, kao pa imaš tri opcije, kao 10, 15, 20% ovaj, tipsa. Ne sviđa mi se momena da te guraju ćošak i da u fazonu moraš da ostaviš napojnicu i dalje mislim da ako imaš lošu uslugu ne treba da ostaviš, ali u Srbiji opet to skroz suprotno, da ono ljudi neće ti ostaviti makar ono bio najbolji konobar ikada. Tako da kažem, eto, neki fusion između ta dva mi je definitivno ovaj, ok, i ja i ljudi koji su radili u Americi ovaj, znam da isto razmišljaju, uvek ono kao gledaju kao aha, ako je stvarno dobra usluga, uvek ostaviš napojnicu. Da, svakako. Sa već kad si malo prepomenuo ovaj, da si imao dosta overtime-a, si baš imao dosta kao da si ti kažeš ono, 40-50 sati preko vremenog da. Ili kao ono... Da, mislim imao sam, ali opet ja nisam radio za satnicu, pa mi nije značilo, ja sam radio za napojnicu, pa nije toliko bilo uslovljeno, u smislu studenti koji radi za fiksnu satnicu, $15, ok, na nedeljom nivou preko 40 sati, 41 sat se plaća 1,5 put, pa im je tih 15, 22,5 dolara. I onda to znači kad ti radiš 60 sati, imaš dosta overtime-a, ovaj, meni je nebitno, ono, ja kad sam radio sam za, ne znam, $4.5 na sat, preko vremena mi je bilo 6.7, noško, glupost, ništa mi ne znači, ali mi je značilo da uslužim više ljudi, samim tim dobijem više bakšiša, ovaj, samim tim i više zaradim. Zanimljiva stvar da mislim da od nekih kao prvih bakšiša koje sam u prvih, ne znam, 10 dana ovaj, dok sam radio u Americi zaradio, nešto što sam kupio, ovaj, znam da mi odlazio sam u supermarket i kao našao sam kesu od kilo gumenih bombona ili tako nešto koje sam kupio, ali kao gde ima to, nema nigde, imam kao uzet ću to i uzet sam, bilo nešto $5 jeftino i uspeo sam da pojedem 90% toga sam za jednu noć, naravno ubio me stomak, ali to su ono, kažem kompleksi, nego kao momenti kada da odeš i super mi je, hoću da napravim paralelu, super mi je kada mladi ljudi odu tamo i zarade neki novac sami i shvate da mogu nešto da kupe, jel bolje da te stvari prođu ono kao kad imaju 23, 4, 5, 6 godina nego da prvi veliki novac zarade sa 40 godina pa kupe, ne znam, ono, motor pa se slupa ili šta god, znaš, kao tako da super mi je i taj moment gde se osamostališ, shvatiš da neke stvari zavise od tebe, zaradiš neki novac, baciš ga, kupiš neku glupost, ali si to uradio ovaj, dosta mlad pa imaš vremena da ispraviš te greške. Da, super je to kad kažeš da si dosta mlad, tipa 18, 19, 20 godina, kad ti zaradiš neku veliku lovu i kad bukneš neku glupost i kao ono naučiš težinu novca, naučiš kako da ceniš novac, kako da zaradiš taj novac, prosto drugačije je kad ono kao kad zaradiš svoj novac, još bolje ako je što veći i da potrošiš na nešto što je baš ono ti nije trebalo, kao da, puko si na neke druge stvari koje ti zapravo nisu trebale i izvučeš pouku iz svega toga. Mislim, to mora da ostaviš zapravo na svojoj koži i stvarno je to super iskustvo. Iako zapravo deluje tad kao, ono daš puko si dosta para na to i to, nemaš para sutra za ništa drugo, ali opet naučio si dosta važnu lekciju, zato bolje to da se urodi kao što ranije. To je bilo meni prve godine u Americi, zaradio sam tipa ono, mislim, bilo bruto $12,000, što je meni bilo okej, okay, ali sam čuo da je posle to bilo dosta malo u odnosu na drugi studente. Za Ocean City 2019. Ja sam bukvalno došao kući sa 1.500 dolara i što se meni bilo baš fascinantno, kao ja imam kao pare, a zapravo te pare su posle otišle ovako. Ma da. I onda ono, kad pogledam šta sam kupao u Americi i šta sam trošio par u Americi, stvarno nije bilo neophodno. Bilo mi je teško, ali opet s druge strane znam da sam ono kao uradio nešto što sam hteo i posle mi zapravo donao tu dosta težinu vezanu za novac. Tako da opet s druge strane jeste teško, ali ti imaš mnogo veću težinu kasnije. Naučiš neku dosta važnu lekciju u životu za novac, tako da apsolutno se slažem. Mislim, vidi, i sad radim ono već 10 godina ovaj, u experience-u i radim sa studentima i znam šta su ono kao najčešće greške. I to je teško ljudima objasniti unapred kao, e, okej, veruj mi, zašto bi mi verovao, sad si mi upoznao, ali stvarno jeste da najlakša greška u koju, ili zamka u koju upadneš kada odeš u Ameriku je što počneš da porediš cene sa Srbijom.
i konvertuješ sve i onda kao, ok, ovo nema nikakve matematičke logike i kao nema šanse da ja tamo preživim. Ja sam isto upao u tu zamku na početku, kao ok, idem u restoran, uzet ću sandvič košta $10, aha, to je u Srbiji 1000 dinara, aha, čekaj, sandvič 1000 dinara, jebo, to je skupo, kao ne, kao ajde da nađemo nešto drugo. Ali vrlo brzo shvatiš, to jest vrlo brzo sam se ja bar uspio da se prebacim na njihovi taj mentalitet, kao aha, $10 je sandvič, ja sam radio 2 sata, izradio sam $50, to mi je, znači, ono, pola sata, aha, okej, za pola sata sam zaradio sandvič, to mi je okej. I onda mnogo lakše funkcionišeš tamo, mnogo lakše se snalaziš, nemaš toliki neki pritisak. Zato je meni recimo u tom periodu, mislim da i sad šta ljude privlači, je ta mogućnost da konvertuješ vreme u novac u opet nešto što ti treba kupiš, kao ok, treba ti ovaj mikrofon, kontaž da mikrofon košta ono, $500, znaš da $500 možeš zaraditi za 3 dana, super, znaš, kao ja ako radim vredno, što ću raditi sigurno, za 3 dana ću moći da kupim mikrofon i to mi je super. Dok u Srbiji si već u fazonu, aha, imam fiksnu platu, ne znam, ono 60.000, 70 i znam da ovo košta 15.000, pa ako odvojim ovaj mjesec 5, malo ono sljedeći mjesec, znaš, kao napraviš neku drugu kalkulaciju, deluje ti mnogo nerealnije da to uzmeš. Dok u Americi, kažem, eto, lagano nešto konvertuješ i ovaj, to je vjerojatno i razlog zašto sam kupio isto gomilu neke stvari koje su ono gluposti, ali mislim, gluposti s druge strane, ovaj, hoću da kažem da jedna od stvari zašto se meni svidio Work and Travel program i zašto sam ja u tom periodu super mogao da, super brzo i jednostavno mogao da pretočim neke želje u realnost. Daću najjednostavniji primer, ja sam kao klijent uvek ložio i na ono američki kulturu i na modu i koleđica mi je bila nešto fenomenalno, kao ok, u Srbiji nisam ništa slično mogao da vidim, pogotovo taj materijal i sve, i kad sam otišao prve godine, naručio sam koleđicu iz neke američke kompanije, ovaj, znam da si mogao da je customizuješ, da napraviš kao hoćeš, kao ok, boja i logo i sve si mogao da uradiš, i čekao sam nekih neverovatnih za Ameriku, ono tipa mjesec i po dana, nešto je bilo loše sa, i to je stizalo lupam iz Teksasa i svašta nešto. Nešto. I ta koleđica je meni bila ono kao neki uspjeh u smislu, ok, pre 4 mjeseca u maju dok sam bio u Srbiji sam sanjao da imam tu koleđicu, došao je septembar, ja sam zaradio neki novac i kupio sebi koleđicu i sad je nosim na sebi, kao šta može biti jednostavnije od toga, kao zamisliš nešto, 2-3 mjeseca radiš, dobiješ to nešto i kontačno kao nema limita, kao ok, ako hoću, ja sad mogu da se vinatim i da kupim šta god, zato što vidim da tako funkcioniš. Da vidiš kao koliko možeš zaradiš, koliko treba vremena zaradiš taj tu lovu, zaradiš, kupiš i tako. Drugačije gledaš to iz Amerike nego ovde. Apsolutno. Ovde je skroz drugačije. Sad se vratimo baš na vlog i na sve to. Da li si imao neku potrebu da napustiš ostrvo posle, ono, to je tokom boravka na Block Islandu? Uf, pa rekao bih da me imamo kao, ok, imao sam taj neki šok, ali mislim da je to stvarno za mene bar trajalo jako kratko, da je trajalo 24-48 sati, tako nešto. Dobra stvar je što kao imao sam stvarno i drugaricu tu i drugare. Generalno, u mom slučaju, ja sam ono sa 15 godina počeo da živim sam, tako da mi taj moment nije bio toliko, ovaj, toliko velik šok, već sam dosta bio samostalio, znači ja sam srednju završio sam, fakultet sam živio sam dok sam studirao i onda odlazak u Ameriku, kao ok, čuo sam se sa svojima i nije strašno. Ono što jeste zanimljivo, sad iz ove perspektive kad radim u agenciji i kad postoje ono smartfonovi, Skype, Viber, šta god, je da mi dok smo bili te godine i 10. 11. 12. Nije bilo tih opcija i jedini način koji si mogao da komuniciraš sa porodicom u Srbiji, bar sa Block Islanda, je bilo payphone, govornica. I ono, znam da sam se prve godine kupovao sam te neke kartice, pa kretao fiksni, čini mi se, telefon u Srbiji i kao imam, ne znam, 15 minuta pričam sa porodicom. I kao pričam 15 minuta sa porodicom te prve godine,
ono, dva put mesečno, pa onda druge godine kad sam otišao sam se javio jedno mesečno, pa onda treće godine kad sam otišao ja mi sam samo javio kad sam kao je došao sam na ostrovo i javio sam se u septembru za 20 dana krećem za Srbiju, čisto da znate kao sve je okej. Tako da i ti neki momenti su se menjali naravno iz godine u godinu, ali da, nije mi bio šok. Dosta ljudi koji su dolazili posle mene su imali razne te neke momente, ali iskreno ne znam niko ko je otišao u Ameriku i da se vratio posle ono 20 dana u fazonu ja ovo ne mogu, sve je cool, kao sve vas volim, ali vraćam se kući. Mislim da su svi na neki način uspeli to da preguraju. Znam ljudi koji su morali da idu kući tipa već početkom septembra, jer imali su ispite koje nisu položili na vreme i okay, to je mnogo velike minus, ono, ljudi polažete ispite. Apsolutno, da, mislim, ali to je okej, okay, još uvek uhvate, znači par meseci, ja kažem da sa strane, ne znam, niko otiš na program, pa kao posle dve nedelje iz neke nelagode u Americi i nesnalaženja morao se vratiti za Srbiju, to eto, bar nešto znači sa moje strane, ja stvarno znam dosta ljudi koji su bili. Da, ja znam i za slučaj isto da su mnogi odlazili već isto kao 1. 2. septembar, jer kao više kao ne mogu, kao dostim, kao svega, kao, kažem neki Rumun, kao ja kući imam posao, tipa ne znam, za 800 evra, kao tad, pre 5 godina bukvalno, kao mogu da radim u Nokia kad hoću i kao, meni ovo ne treba, kao ja odu kući. Ili ko ode kući, kao okay, bude za ono, znaš. Da, mislim, razumem ta razmišljanja, zato što okej, okay, da, ne dolaze svi iz Srbije, ne dolaze svi iz istog grada i to, ali mislim da greši ti ljudi, jer kao možeš i dalje izvući neke pozitivne stvari ostankom tamo, nije, ono, ne radiš to za ceo život. To mi je negde ono number one stvar koju kažem studentima kad idu na program, je da koji god posao da dobiju, šta god da rade, da shvate da su oni tamo 4 meseca. I kao okej, okay, je stvarno ako studiraš medicinu i treba da za par godina budeš ono hirurg, da dok si u Americi pereš sudove. Znaš kao, koga briga, ti ćeš 4 meseca biti u Americi, niko te od roditelja nije finansirao recimo za to, ili jeste, ali ćeš im vratiti pare kako god. Uglavnom, sam sebi si donekle priuštio da budeš 4 meseca u Americi, da 5 sati na dan možeš da budeš na plaži, skroz je okej, da ono kao niko te neće osuđivati što ti pereš sudove. Nije tvoja karijera. Da se ne nerviraju najviše toliko. Naš, kao, naš region ima jako velik problem sa nepravdom. Kada odeš u Ameriku, to ono svi kao, a kako je moguće, ne znam, ovaj Španac, ne znam, engleski, ali ima veću satnicu od mene. Ljudi se jako lako uhvate u te momente i kao da im život zavisi od toga. Ne, ono kao, imaš 4 meseca, uživaj koliko možeš, shvati da neke stvari funkcioniš kako funkcionišu i kao, ok, kad se vratiš u Srbiju, nastavljaš svoj život. Lepo je kad studenti mogu da odu u Ameriku svake godine tokom fakulteta. Naravno. I da zarade neku lovu koju sutra mogu s kojom mogu sami sebe da finansiraju bez roditelja, bez ičega, ali ako ćeš kupiti auto, ćeš da rentaš stan, ćeš šta god prosto da živiš nezavisno svojih roditelja, to je jako lepo, ali opet ja iskreno ne znam nikoga koji je otišao baš svake godine. Pa ja znam, znam možda dve osobe ili tri, sad ću slagati, koje su išli 5 puta, čini mi se. To je prelepo, mislim. Ali to je bilo dosta davno, od tad se već uvelo neko pravilo, mislim da je sad 3 maks, da te ne slažem, ili 4 puta, zavisi kako studiraš, kako ti je sistem. Uglavnom, da, možeš više puta otići i ono što jasno primetiš kod ljudi koji su bili na Work and Travel programu je ta nervoza u njima kada se vrate u Srbiju, ok, ne mogu sedim kući. Mislim, pričali smo jedan od razloga, naravno što si ti krenuo podcast i svašta nešto, je zato što kao radiš 4 meseca tamo, budiš se i onda dođeš u Srbiju i ok, nebitno na stranu da li si donao pare ili nisi, imaš sad u sebi taj moment, ok, ajde nešto da radim, kao i proći će mi 7 sati, ja neću ništa raditi, neću ništa zaraditi, moram biti proaktivniji. To mi je super kad vidim na ljudima koji se vrate da su odmah energičniji, da imaju neke ideje, da nešto kreću, neki biznis da se spajaju. To je možda neka stvar koju ljudi ne vide odmah kada pomisle na Work and Travel. Da, i često naši studenti pokupe neku ideju od pre koji implementiraju ovde, da li to bilo neki, pričali smo i ranije tome, znači ili neki restoran, neki biznis, tako nešto, ili prosto nešto da rade online, ali se pokupi po nešto odatle ili po neka etika radna se možda pokupi odatle, što bude jako super. Jer ti ovde toga nemaš često, nemaš ni puno u suštini. Mi radimo malo drugačije nego, radimo neke stvari drugačije nego Amerikanci i onda prosto s druge strane pokupiš neke stvari od Amerike, implementiraš ovdje i prosto menjaš sebe, menjaš okolinu. U suštini ta promjena nastaje tek kad se vratiš kući.
Neka vidiš zapravo, stvari funkcioniš u Srbiji ovako, ali meni je to bilo ovako, funkcionalno drugačije u Americi, ja bi to da promenim i ti to promeniš zapravo. Tako da nastavi. Slažem se apsolutno s tobom. Htio sam da kažem, mislim, imam stvarno na ono umu gomilu ljudi koji su tako nešto radili, ali uvek mi iskoči ono par ljudi čije priče nekako doživim, kažem emotivno, nego kao stvarno su mi fenomenalne, pa volim da ih delim sa drugim ljudima. Dečko koji je išao preko naše agencije pre par godina, mislim da isto čak isto na Block Island, Milorad Mitić, nebitno, on ima isto fenomenalnu priču. On je dečko gastronom, studira gastronomiju ili studirao, radio je u kuhinji u restoranu i znam da mi je pričao kada se vratio u Srbiju, došao je do agencije kao da se vidimo i pričao mi priču da je prati nekog kuvara, sad iskreno nisam u tom svijetu pa ne znam imena da kažem, ali znam da se restoran Eleven Madison, tako nešto se zvao restoran u Njujorku, i uglavnom njegova želja bila samo kao prati tog kuvara, zna da ima restoran tamo da posjeduje, želja mu je bila da prošeta ono u Njujorkom i da vidi restoran sa ulice, zna da je to ono ultra fancy restoran, da košta ono ogromno svota novca za večeru, a kao okej, idem samo prošetam da vidim. I da li on slikao, čini mi se, ili tako nešto ispred restorana, lokal ili šta već, uglavnom menadžerka ga je, restorana ga je videla i kao okej, kao šta radiš, i on objasni kao aj pa izvinite, ja sam kao student iz Srbije, sam bio sam ovde 4 mjeseca, pratim rad vašeg kuvara, fenomenalno mi to, i on kao će uđeš unutra. I on se čovjek tu ono emocijama se skrha, kao stvarno mogu da uđem, kao da, kao ajde sad setapujemo kuhinju, uđi da ti pokažem kuhinju, da ti pokažem sudova, znaš, kao svašta nešto što njega zanima, i ono kao izneverovao čovjek, slikao se sa njima svašta nešto, i ti momenti ti su mi neprocjenjivi, kad vidiš u očima tih ljudi da nikad nisu verovali ono za 100 godina da će upoznati neki ljudi ili nešto da će im se desiti, kad skontaju da je to jako moguće, zato što su imali skroz normalno, znaš, kao taj dečko nikoga nije progurao, nije se nametao, ali jednostavno se našao na pravom mjestu u pravo vrijeme, i to je ono što Amerika stvarno može da ti pruži. Pored tih priča imam još ono kao dosta, ali u nekoj skorijoj prošlosti nam da je djevojka radila u nekom restoranu, pa je kreativni direktor Zare recimo, služila ga je, i on je ponudio neki posao, kao okej, kao ako hoćeš kad se vratiš u Srbiji, kao javi mi se, treba nam neko za Evropu, ovo ono, i kao dobiješ posao u Zari, koji, znaš, kao ti iz Srbije dok si u Novom Sadu ili Beogradu ili gdje god, ne možeš tako, pustiš mail, znaš, kao iskuliraš ti mail, šta god, ovde priđeš na neki skroz neočekivani način, kao uslužiš čovjeka, ha, hoćeš pivo, ha, hoću, ili ne znam šta, i kao šta radiš tu, pa ja sam student. I stvarno mislim da cene te momente ljudi u Americi, bar oni normalni ljudi, kao aha, ti si student, mlad si, prešao si 1000 kilometara da ovde nešto provedeš, da radiš, kao svaka ti čast, kao stvarno izlaziš iz to popularno sad kao zone komfora ili šta god, ali stvarno kao izlaziš iz zone komfora, učiš i kao trudiš se, daj da ti ja još dodatno pomognem. A tamo tih ljudi koji mogu da ti pomognu, ima stvarno dosta. I koji mogu i koji hoće. Naravno, kažem, samo kad vide dobru priliku. Da, Amerikanci često, jako često prate ljude šta rade, to je kao ti poslodavci i to, tako da ti ako si radio neki posao, i ako si došao da radiš neki posao, ti pa budeš kao baser ili šta god, recimo preko leta za Work and Travel, ti opet ako vlasnik ili menadžer primijete se trudiš, dobit će neko napređenje. Znači, ćeš dobiti aj kao satnica manje više, tu i tamo, ali kao mogu da te premesti da radiš neku drugu stvar. Tako da studenti čak i kad odu, recimo da radi neki posao, opet ne znači da si raditi baš taj posao. To je bilo kod mene slučaj, ja sam radio ono i baser, a bio sam i kao housekeeper, tako da skroz drugačije. Naravno, to što negdje stalno vrtimo u tu priču, deo tima, znaš, kao shvati da si deo tima, ti jesi deo tima i onda ćeš svakako imati benefit od toga. E sad on kao ako vidiš da svaka druga stvar koju ti kaže kao ne zanima me, ok, onda ćemo te držati tu kao fikus, ili kao ok, potpisati neke ugovore, ali nećeš biti nešto srećen. No, bilo je ljudi koji su bukvalno imali kao minimalan broj sati čisto kao samo da rade i da budu samo tu, jer kao mori zbog ugovora, mori zbog vize, kao da budu tu i kao bili su tu i to je to. A s druge strane, ljudi koji su se potrudili malo više ili dosta više, opet su prošli dosta bolje. Tako da ima i toga. Ja volim to kod Amerike, recimo to što ljudi cene tvoj rad i hoće da kad primeta se trudiš, hoće ti pomognu, hoće ti naprede, hoće da nastaviš, da se ti dalje, da se gradiš u suštini.
To je recimo jako volim kod njih, a to ovde kod nas jako slabo ima. Jako retko da možeš naći gde će neki poslodavac kao dati šansu da se zapravo potrudiš i da odeš u nebesa kasnije. Naravno, naravno. Mislim sad, ok, hteo bih da provučem, pričamo ti i ja i delovat će kao da ono kao super je Amerika, Srbija ništa ne valja. Ne, naravno da nije do toga, ali stvarno neke stvari, makar ajde da se zadržim na tome u ugostiteljstvu ili uopšte u odnosu sa klijentima, mnogo više se cenjen kao kupac ili potrošač u Americi, ono, ima ih milion pa moraš, a ovaj, dok u Srbiji ne toliko. Znači, to je jedna od stvari koja me nerviralo kada sam se vratio u Srbiju. Okej, navikneš se na to da ti niko ne pita hello, how are you ili tako nešto, ali kao gde god sam otišao, nebitno da li je to pekara, automehaničar ili ne znam zubar, i treba da im ostavim neke pare, niko tih ljudi mi nije rekao, dobro dan, kako ste, nego šta želiš, šta hoćeš. Znaš, kao minimum neki, ja znam da tebi nije stalo do mene, ali kao, ajde ispoštujem makar minimum, nasmej se, reci dobar dan, izvolite kako vam mogu pomoći, bit će meni lakše da ti dam te pare. E, te momente sam voleo i volim u Americi, što nekako ti bude lepše kad trošiš novac nam. Pa i bukvalno, što kažeš sad, taj tvoj primer toga, dešava se, mislim u Americi kao, možemo to nazvati kao igrom, znači ti si gazda, oko tebe su pare i ti hoćeš te pare da potrošiš. Ti ako budeš imao lepo iskustvo, naravno da će to svi ići dosta ono, fluidnije, dosta lakše, dosta brže, jel? Dok ti ako si ono, ako si, ne ti, nego ako se taj neko drugi postoji prema tebi kao, šta hoćeš, naš, ne može, naš, kao, ti već ono polako, da li ćeš zapravo dati? Da li ćeš platiti neku uslugu više, manje, ili ćeš uzeti još neki kao upsell, to je opet zavisi do tebe. Tako da oni naprave samo tu igru, bukvalno, kao da tebi bude lepo dok si ili dok naručuješ kafu, dok si u restoranu, dok si kod mehaničara, znači bukvalno gde god da si, kod tebe su pare, ti si kao bitna glava tu, kod tebe su pare, a ja kao koji radim tu, meni trebaju tvoje pare, kao grubo rečeno, što je realno kao kontraš tako jeste, i kao ja tebe te pare treba da izvučem. Kako će tako što ti bude lepo i što tebi bude lepše, to će biti dosta ono, dosta bolja tako. Tako da to kod nas nema, to ono kao, šta ćeš? To, bukvalno, i to sam, nije stvarno do mene, ja se ono kroz rad sa studentima stvarno svakog pitam i kao, to je neke od stvari, jedna od pitanja, mi uvek kao, šta ti najviše je bio šok kad si se vratio u Srbiju, je bukvalno taj moment. Kao pa, kao niko me ne pita kako sam, niko mi se ne nasmeje, odem u pekaru i kao svi su namrgođeni. Da, mislim... Kao resting beach face. Bukvalno. Sa jedna strana razumem kao, ni meni nije kao neko ko živi ovde urođeno da se ono fake smijem svima, ali shvatam važnost toga. I onda ljudi kao, glupi Amerikanci, oni kao, ne, kao to stvarno na duge staze ima smisla. Jel, kao da imam svoj biznis i da znam da moj zaposleni, kogod uđe unutra, kaže šta je bilo, šta ti treba, znači kao, realno, kao zašto bi držao tog čovjeka, znači kao, to ne funkcioniše tako. Sad si već otvorio tu lepu temu za šokove. Koji si još uvijek imao, koji si još šokov imao kad se vratio iz Amerike? Šokove i tamo i ovde. Dajde, već možemo otvoriti šokove i tamo, šokove i ovde. Da, šokove i tamo i šokove i ovde. Pa, pričamo, kažem opet, ajde, kažem, 2010. Jako sam se lako navikao, 11. 12. Jako sam se lako navikao na plaćanje karticom u Americi. To mi je bilo fenomenalno. I onda kada sam došao ovde, to je tek bilo negde u nekom zamahu i kao, okej, nisi mogao čak ni u Novom Sadu svuda da plaćaš karticom. Što mi je bilo kao ok, baš je nepraktično. Online kupovina takođe je uzela zamaha možda u tom nekom periodu, a u Americi je funkcionisalo užasno lako. I zato mi je recimo isto jako smešno kad mi ljudi kažu kao, hoću da idem ne znam na Aljasku ili ne, kao da ne bi potrošio pare. U Americi ti potrošiš pare da si u pećini, ono, dovoljna ti je pristup internetu i kartica i to je to, znaš, kao Amazon Prime, gde god da si za 24 sata, stigne ti šta god ludački da naručiš i to je moment koji ono, je fenomenalan. Šok recimo u Americi sa hranom, da, ajde, to mi je možda isto bilo, tu sam baš imao velike skokove. 2010. sam se vratio da ti ne slažem, ali 10 ili 12 kila manje za 4 meseca. 2011. tipa sa 6 i 2012. sa 4, ali sam već bio dosta pripremljeniji. Vratio sam se 2010. najgori, bukvalno ono, sestra rođena mi je gleda kao,
kao iz Auschwitza sam izašao, bio sam užasno smršao i ok, u to vreme sam ono i trenirao, išao u teretanu i tu sam imao ogromne skokove, kao vratim se, ne znam, sa 72 kile, ali inače imao neke 80 i onda se za 5-6 meseci poprem na 85 i dođem do juna sa 85 i onda u junu odem na blok i vratim se sa 78 u septembru i tu je non stop bilo, zašto stvarno zdravu hranu ili ono što oni nazivaju zdravu u Americi je jako skupo i ne možeš naći baš svuda. Fast food hrana njihova je okej, ne kažem da ono kao ukus podnošljiv je, ali ti brzo dosadi i užasan je ono za kilažu, za organizam, za čega god. A druga stvar, radio sam dosta često i neke noćne smene i to je ono što te uhvati u mašinu. I isto ono što volim da spomenem ljudima je da mi se dešavalo, završim duplu smenu, recimo radim u restoranu i završim posao oko 11, a kuhinja se zatvorila u 9. I ja završim posao sa $500-$700 u džepu, a nemam šta da jedem. I onda ono, srećom imam drugare koji kao, pa evo imam čips, imam pop-tarts, imam ono, šta god, samo da se preživi do ujutru, da bih onda otišao negde na doručak i kao, ok, nije problem da ja dam $20-$30 da jedem, ali nemam gde. A sad postoje onaj poor people's pub. Jeste, ali kao, mislim da u to vreme svi su manje više radili kuhinja do 9, pola 10, tako nešto. Sad je taj jedini restoran, je da li taj ili onaj drugi pored njega? Pored njega je Nix bio. Ne, s druge strane. Aha, okej, u moje vreme to tamo bilo neki McConaughey ili nešto, ali sad se zove ko zna kako. Uglavnom da, ima neki restoran koji tipa radi ono, radi uveče te kao kasnije sate. Čekam, mislim da i, kako se zove restoran koji preko puta Kittensa? Pa tu je bio, a ne, tu je bio Block Island Head, tako nešto, Beachhead, ne, Beachhead je desno tamo, ali levo, više kao prema raskrsnici, da, prema poslu. Da, znam, to. Ali da, ne znam, tu je Bagel i... Da je pored Bagel, jasno, ali ne mislim znam. Mislim da je taj restoran isto nešto kao radio do kasno, tako da si opet mogu naručiti tipa neki fries ili nešto. Ima smisla, mislim kad smo na temi te hrane, znam da je isto jedan od šokova mi je bio kad smo prvi put na bloku naručili pizzu i kao, ok, kao pizzu, kao šta hoćeš, pa kao, ne znam, kao šta ima i on kao, pa hoćeš plain kao običnu ili ne znam sad kako nabrojiti, kao daj običnu. I obična pizza je testo i marinada i ne znam da li ima sira, da te ne slažem, strašno. A možda ima i sira, ali mislim da nema. Mislim da mi to bio kao, dobili smo bukvalno testo sa marinadom i ono, kao gledaš u to kao, pa ovo nije pizza, ovo je testo sa marinadom. Bukvalno. Sve ostalo je kao toppings, kao moraš da kažeš, ako hoćeš sir, moraš da kažeš, ako hoćeš ove pepperoni, moraš da kažeš, kobasice, šta god, znaš, so, kao plain je bukvalno plain. To je jedan od šokova tamo, definitivno, pa ne znam, kao, sigurno sam ih imao više, ali ovo je nešto što me pratilo, da kažem, kao nije samo kad sam se vratio prvih mjesec dana, nego narednih ono, godinu, dve, uvek se sjećam kao čovječ, ovo je sad došlo ovde kod nas, a tamo je moglo da se ko zna kad. Bukvalno. A šokovi ovde kad se vratio i to? Pa ok, kažem, nekako sam... Jesi imao problema s depresijom? Pa nisam, da. Pošto svi prolaze kroz tu fazu, par mjeseci kad se vrate nazad, čak nekima potraje više. Ono, bukvalno ti kao došao si, od momenta gde si tamo u Americi bio stalno s nekim, stalno si išao negde putovo, kasnije recimo, taj deo putovanja, žurke provode, sve dolaziš kući kao ti kao bliš, stanova, kao ništa. E, nisam, ne mogu kažem da jesam, zato što sam ja, rekao sam ti već na početku, sve tri godine nisam planirao da idem. I onda meni kao, kad sam završio prvu godinu, došao u Srbiju, bio kao okej, kao ajde, tu sam i dalje sa devojkom, drugarima, nastavio sam neki život i onda se mi se desi, ne znam, ono, tipa u decembru ili januaru, kao, kao mogli smo ići, ne znam, bla, bla, ubede me kao, ajde, okej, idemo. I nisam imao taj moment, kao vratio sam se i kao, posle 10 dana, kad će Amerika opet. Ne, imao sam nešto ok i čak mi je ovaj moment da sam, kad sam se vratio poslednje godine, kao 2012. Ja sam 2013. čim se počeo da radim u Experience-u, kao skroz mi je slučajno došlo, počeo sam da se družim nešto sa Nikolom, sa vlasnikom i pravili smo neku žurku i kao tu je negdje došlo kao hoćeš da radiš, aj mogu sam da probam i nekako mi je sudbinski otišao u tu stranu, a nisam imao puno praznog prostora i stvarno mi je to bilo ok.
da iako nisam išao 2013. Imao sam kontakt s nekim studentima, s poslodavcima, negde sam osjećao da sam i dalje u toj priči, pa vjerojatno zbog tog razloga nisam upadao u neku depresiju. Mm-hmm. Sad bi onda već otvorio tu temu putovanja, znači posle tokom boravka na working travelu na Block Islandu malo teško putovati zato što zavisiš od ferija, zavisiš posle drugog transporta i nije ni malo blizu ničega. Da. Znači, za primjer, da, ja sam bukvalno, nisam kolijama išao, Uber je koštao, mislim, $200 od Bostona, znači gde sam sleteo, do Point Judita. Point Judita, aha. A prevoz koji je bio jeftiniji je bio bus, to je 2-3 busa. Ja sam bukvalno putovao, krenuo sam ujutru iz Bostona u 9 sati na prvi bus. Ja sam stigao na bloku već u 7 sati. Znači, to ono cijel dan ti prođe, a to je zapravo nije, to je 150 km, neki možda toliko, znači nije ništa predaleko. Tako da, praktično je nepraktično putovati van bloka, da. Recimo tokom programa. Pa me zanima, da li si putovao da li si putovao kasnije negde? Vidi, i tokom programa sam ja odlazio do Providence-a, do Newporta, znači te neke okolo mesta, ne toliko često, iskreno. Jednostavno, ono, kad sam imao day off, slobodan dan u Americi, koristio sam za plažu, da ono, pereš veš, nešto se zezamo, pijemo i to je to. Nakon prve godine, sećam isto fenomenalna priča, rekao sam da sam živao sa tim momkom iz Malezije, to je ono dečko u tom trenutku koji ima 1,50 m i 50 kila, vidiš da je ono, mislim, Azijat je i vidiš da je miran dečko tih povučen, i ja koji ništa nisam izgledao impozantnije od toga, nađemo u New Yorku, u Harlemu, jeftin smeštaj. I sad, dečiš, kao, Harlem čoveč. Kao, zašto je bilo jeftino i kao, okej, ajde, kao, super je cena, tu je blizu Central Park, kao, super, aj bukiramo. Naravno, mislim, okej, kao čuješ ti nešto u filmovima Harlem i to spomenuš, kao okej, kao verovatno je okej. Međutim, kad odeš tamo, otišli smo sa aerodroma, ne sa aerodroma, otišli smo s bloka, okej, bus, pa smo neki taksi i došli smo do smeštaja. Otišli smeštaj je stvarno fin, kulturan, sve to okej, hostel neki, kao ajdemo prošetamo, izađemo napolje i kao prođemo, ne znam, prvi blok, skontamo kao okej, sve su crnci, nije nikakav problem, ali kao već polako pada mrak. Prođemo drugi blok, već mi je nešto neprijatno, znaš, kao počinjem da skidam sat, novi koji sam kupio, gledam da ne šljastim, da ne privlačim pažnju, i onda odjednom čuješ ono, hitnu pomoć, policija, sve ono sa strane, i kao, okej, ajde, bolje ne. Čak mislim da su nam na recepciji rekli, kad smo izlazili iz hostela, kao, ajde, samo kao vratite se do 7, kao posle toga zaključavamo i posle toga ne možeš ući u hostel. Tako da neki ti momenti stvarno su bili, srećom, ništa se naravno nije desilo, i te prve godine sam obišao New York i Boston. Mislim da sam skroz okej iskoristio, uzimajući obzir, ja to kažem, nisam nešto uklopio sa tom drugaricom i drugom, pa sam putao s tim dečkom, hteo sam da vidim New York, obišao sam solidno Boston, tu uvek isto napravim paralelu, Boston i New York je meni ono Novi Sad, Beograd u smislu, ljudi koji gotive Novi Sad, jako će mi lepo sesti i Boston. Dok New York je definitivno džungla, slažem se, treba da se vidi, ali je baš džungla i kao može svašta staviti, lepo i ružno, mirisi, takođe jedna od stvari, ono kao, nadam se da nikad neće izmisliti TVS koji prenosi miris, ili kad snime ono Madison Square Garden ili Times Square, odvratno je, naš kao smeća, milion nekih kuhinja mirisa se tamo preklapa, mm-hmm. I uopšte nije glamurozno, samo na slici izgleda lepo, boja i sve to, ali Boston je mnogo lepši u tom nekom, to je kao univerzitetski grad. Više kao chill, kao... Jeste, baš kao imaju više... Novi Sad. Tako je, imaju više ono i zelenila, parkova, bogatu istoriju, svašta nešto da možeš da radiš, i super mi legao ono koliko sam uspeo da obiđem. To je prve godine. Druge godine sam bio, ja mislim, u Vegasu i ne mogu sad, sami se preklapaju da sam bio u Vegasu prve, druge godine. Uglavnom, Vegas mi je jedan od tih isto gradova koje sam morao da vidim, i super mi je zato što vidiš šta je ono industrija zabave, bukvalno. Znaš, kao grad koji
ne bi trebalo da bude tamo, jer je tu sred ničega, u sred pustinje. Grad koji kad zoomiraš vidiš da je to tri ulice možda koje šljašte i koje su prepune ljudi. I grad gde ti najnormalnije da ono u dva sata vidiš ljude koji hodaju ulicom pijani, nose koktele, grade možeš da ono za relativno male pare iznajmiš ultra neki skup auto, pa se slikaš, pa voziš, pa šta god, i odjednom svi misle u Srbiji kao uspeo si u životu, a u stvari je renta i sve može da se renta tamo. I naravno kao grad koji ima milion tih kopija, ono kao Eiffelova kula mala ili sa čega god. Tako da mi je bio vrlo zanimljiv Las Vegas kao takav. Vidiš kao neke poznati ljudi, mislim sam vidio Jaya kad sam bio tamo. Naših Jaya. 2012. za slot mašinom nekom, naravno. Nisam smarao čoveka, neko je mi, s kim sam god bio, bilo kao, slikamo kao pusti čoveka, vidiš da uživa. Da kliče i što ga niko ne prepoznaje tamo. Ali da, eto kao, vidiš neke zanimljive ljudi. Sad kad si rekao Vegas i alkohol, kad si pomenuo koktele i to, mislim da je Vegas je, ako ne jedini grad u Americi gde možeš da legalno nosiš legalno kao alkohol van, tj. Na ulici. Jer inače, tj. Na ulici da je otvoren, da se vidi kao da je baš piće. Ali mislim da je samo ta jedna ulica ili neki moguće, samo kvart i to. Taj strip bukvalno. Da, samo tu kao može, tu te policija ne dira, a već kad kročiš van toga momentalno rotacija i ostalo. Apsolutno, to je ono jedan od momenta što ti kažeš šokovi i to koliko ljudi misle da je to kao samo u filmu. Ne, nije u filmu, kao ti bukvalno vidiš u Americi ljude koji nose neprovidnu onu brown kesu i kao šta ima ono, to je alkohol, znaš, kao ne možeš da otvoriš konzervu piva na ulici i da uzmeš i da piješ, zabranjeno. Znači možeš da piješ, ali mora da bude da se ne vidi. Tako je, dok na recimo u bloku je još zanimljivije u trenutku kada su neke ono, ne znam, proslave 4. jula ili nešto, zašto ima tad ima najviše policije i ta najviše mogu da te cimaju, je zato što su njihove ulice vrlo otvorene ka propertiju, ka dvorištima od ljudi, i onda kao možeš da stojiš na travnjaku i da piješ pivo bez kese, to je skroz okej. Absolutno. Napraviš jedan korak ka ulici gde šetaju ljudi, uhapse te. Znaš, tako da bukvalno su te razlike. I blok je inače ono nama, govorim sad sa strane agencije, kao problem da objasnimo ljudima poštovanje tuđeg poseda. Zato što je blok vrlo gostoljubiv i vrlo je otvoren i nema niko skoro kapiju, nego su to samo ogromne ono, travnjaci sa kućom u sredini. I uvek ti djeluje kao, ajde pređem preko ovog travnjaka, uštedeću 15 minuta. Da, kad te rokne, onda će biti kao... I uvek nam se desi, srećom ništa tako strašno, ali uvek nam se desi da onako neki studenti su upozoreni ili čak uhapšeni u tom nekom smislu, kao samo ih odvedu do stanice pa ih puste, zato što kao trespassing, kao neko je zvao iz kuće, nije ni izašao, nije ni vikao, ko je, šta si ti kod mene u dvorištu, nego je zvao i rekao, aha, evo, neko je kod mene u dvorištu. Policija dođe i uhapsite zato što si hteo da uštediš 5 minuta da ne ideš okolo. Da, sad kad si rekao i to za alkohol, za blok, na bloku je atmosfera je malo prijatnija, u smislu više kao porodična neka atmosfera na celom ostrvu, i bukvalno je bilo to, smo mi dolazili na plažu i tipa nosili smo i korone i svaka neka druga pića, i kao ono, sakriješ ga ispod da niko ne vidi, popiješ ovako, sloniš, to je to. Znači nije bilo ništa kao namjerno da mi provociramo ili policija ili nekoga, da. Samo prosto uživamo na plaži i polnili smo piće, nikoga ne remetimo, niko nas ne dira, nikoga ne diramo, i to je to. Tako da to može na bloku i može, mislim, da još na par neki mjesta, ali inače to je jako kažnjivo i jako, jako diskutabilno. Naravno, da neko zapravo ponese otvoreno piće neko van ono svog poseda ili van nekog hotela, znači van nekog propertija u suštini. Nešto, sve što je javna ulica, što je javni prostor, to alkohol ne može da bude, da se vidi da je alkohol. Da, mislim, to je ono, ti neki ekstremi, ili kako bi već opisao u Americi, kao liberalno jako, ali imaš striktne neke zakone. Ne znam da li si znao, recimo u Ocean City-u na svim plažama, kao state beaches, državnim plažama, je zabranjeno da devojke budu u tangama. Ja prvi put čujem to. I to smo mi imali, recimo, na početku ono kao problema da ljudima... To je, skretali su nam pažnju, kao recite studentima, to je zabranjeno, kao to su većinom državne plaže i kao očekuje se su tamo porodični ljudi. I onda shvatiš da, kao, mislim, čak i licimerno je sa te strane, kao Amerika je sve, možeš uraditi u Americi, ali kao ne daj Bože da odeš na plažu u tangama, dobit ćeš kao ili kaznu ili će ti uhapsiti.
To bi očekivao ono, kao u nekim zabačenim delovima, ali kao u Amerika ne. Ali imaju naravno tako zakone. I naravno kad su ono, kao dotakli smo se zakonu u Americi, to mi je uvek bilo fascinantno, kao imaju najgluplje zakone. Ne, nemaju najgluplje zakone, oni sam imaju najgluplje ljude koji su nešto uradili i onda zato imaš zakon, ne znam, lupit ću sad da mi ljudi ne citiraju, ali kao u, ne znam, New Yorku, da ne može da liže sladoled tom ulicom pet puta, znaš, zato što je neka budala to radila i neko se slupao i umrlo 10 ljudi i oni su rekli, aha, okej, okay, aj mi stavimo ovu zakon da je to zabranjeno i da to više niko nikad ne radi. To mislim da ima čak i Londonu tako neki baš ono bez veze zakoni koji su nekad važili, zašto neko je namerno provocirao neku situaciju i baš zbog toga stavljeno to, kad pogledaš se zapravo praksu, to ne vidiš nikako. Mislim, nikako, ko bi zapravo ali, stvarno kao radio tako nešto. Mi je super primer da kako brzo može da se nešto implementira, znaš, kao u Novom Sadu kad, ili Beogradu, Srbiju, nebitno, kad vidiš da, ne znam, ono, 50 ljudi godišnje pogine na tom i tom semaforu, znaš, kao uzmi i stavi najstrožiji zakon za taj semafor ikada i rešiš problem. Ne, kod nas je to ono, generacije prođu dok neko ne skonta kao ajde, mogli smo na nivou ovoga pa da izglasamo pa da se dogovorimo. To je možda kao eto, neka paralela šta je malo bolje u Americi, brže definitivno donosi te zakone i ono kao preseku u korenu i to je to. Mi možda dosta kasnimo za puno stvari, tako da mi je potpuno jasno o čemu govoriš. Da. Ajmo onda dalje na putovanja, posle Vegasa, to je bilo druge godine, ali tako, jesi još negde, rekao si da je nešto kao da se muti, ali... Da, pa sad pokušam da se setim, ali mislim da je to u principu, da sam i treće godine samo kombinovao te gradove gde sam bio. Te tri godine sam bio na bloku kao student i onda sam 2016. Išao kao ispred agencije, vodio sam neku grupicu studenata na blok i sačekao sam tamo mesec dana da oprilike dođu svi studenti koji su tog leta dolazili na Block Island, da ih ono dočekam, odvedem do poslodavca kao support sa strane agencije. I to je isto bilo fenomenalno sa strane s moje strane, zato što vratio sam se na mesto gde sam bio student, sad nisam student, ne radim, znam neke ljude, a koga god da sretnem, svi su fazon, a jao, kao, gde radiš, koliko si plaćen, imaš second job, nemaš second job, kako je moguće, si došao ovde i gomilu ti neke pitanja, što mi je bilo užasno zanimljivo, i stvarno sam okej, ostao sa nekim ljudima koje sam upoznao te godine tamo na ostrvu, i tu sam, kažem, bio možda samo mesec dana i onda sam nešto malo proputovao u okolini. To je to. Super mi je, kažem, znam dosta ljudi koji su išli više puta na program i bili su u različitim gradovima, apsolutno podržavam, treba da dobiješ tu neku širinu da vidiš zašto je Ocean City super, a zašto je blok bolji, a zašto je Ocean City bolji, a blok nije, itd. Ali opet postoje tipove ljudi kojima odgovara jedan grad ili ono, jedan tip grada i definitivno ne bi bili zadovoljni na bloku, za njih je bolje ono, San Francisco ili Ocean City ili šta god. Je li to bilo kao pokušaj agencije da napravi nešto novo, da implementira nešto novo za budućnost, ili kao samo te godine kao ajde napravimo samo to i to je to? Te godine je jer to negde... Zvuči mi sad kao, znaš, kao ideja koju bi kao agencija probala te godine prvi put, pa da recimo implementira to za svake godine, da neko dolazi ispred studenata po tim nekim bitnim gradovima kao što recimo Block Island, kao što je Ocean City, kao što, ne znam, Newport i slično. Mm-hmm. Pa zato te zanima da li je to sad kao bilo kao pokušaj nečega se napravi da kao da bude dobra kao kultura za sutra, za buduće generacije, ili kao samo bilo te godine kao ajmo sad pa... Ne, da, bilo je miks oba, u smislu te godine sam ja išao na Block Island, koleginica je išla u Ocean City, zato što smo najveći broj studenta imali u ta dva grada. I onda je jednostavno bilo najlakše poslati meni koleginicu u tom trenutku kao support, rešavaš gomilu nekih potencijalnih problema. Mi imamo inače ono u saradnji sa drugim partnerskim agencijama u Ocean City, All Friends, ceo taj moment da vas neko sačeka kada sletite na aerodrom, da prevoz do smeštaja i sve ostalo, i to imamo u Lake Placidu zadnjih, ne znam, 10 godina, dok na bloku od te godine nismo imali taj broj studenata da bi to imalo smisla. Mislim da je fenomenalno s jedne strane, mislim najviše zbog nas iz agencije kao ok, idemo tamo da se zezamo, ali naravno i za studente, dok ta neka doza samostalnosti mislim da je super za neke druge gradove. Zato što stvarno ja kad sam išao na program, dobili smo neke instrukcije, opet kažem, ono, to je bilo analogno na nekom papiru i kao bilo je ok, snalazi se. I stvarno mi je dosta značilo da izađem neke svoje zone komfora, da mogu nekoga pitam, taksi, gde, aha, tamo, ova strana, aha, autobus, vozač, ovo, ono, i da se snađem tu, dok da me neko sačekao tamo, uzeo za ruku, stavio autobus i odveo do bloka,
izgubio bi taj moment. Tako da mislim da ima i jednog i drugog, super je da, da imaš neku podršku, naravno, ovaj, mada sad u ovom vreme si dostupan ono, telefon kako god, a imaš i Google Maps i svašta nešto, pa je mnogo lakše. Kažem, opet neke stvari si izgubio, a neke si dobio, evoluira program kao što evoluira ono, i svet, tako da. Evo, prema što otvorimo temu ovaj, rada u agenciji, pre toga bi samo teo da prođemo zaradu koju si, kao novac koji si zaradio tokom te 3 godine na Block Islandu, pošto Block je onako po meni bio dosta bolje za zaradu nego Ocean City, pa me to recimo ti reci iz tvojeg nekog iskustva kao koje su to bile cifre, da li je realno da, da je zarađeno toliko i prosto kako si se odnosio prema tom novcu onda. Mm-hmm. Pa vidi, opet kao ne mogu da budem apsolutno objektivan u smislu, znam dosta studenta, kao išao sam 3 godine i znam sad dosta studenta koji su narednih 10 godina išli na Block i znam okvirne cifre njihove i moje. Ja ću reći koliko sam ja sam prve godine, mislim da sam vratio, sad kao, to je uvek fora kad ljude pitaš kao koliko si zaradio, svi ti kažu drugu cifru, u smislu niko ti ne obrazloži dovoljno kao da li je to cifra koju si ti zaradio od dana kada si došao u Ameriku do dana dok si došao u Srbiju, pa onda si od toga oduzmeš hranu, smešta itd., da li je to čista lova koju si vratio kući ili je to još neka 10. cifra. Meni je cilj prve godine bio da vratim uloženi novac koji sam pozajmio od roditelja, naravno ono kao ne bi bilo ništa, nisam vratio, ali mislim da je u tom trenutku bio 3-3.500, sve zajedno aviokarta, program, viziranje, bla bla, džeparac, i ja sam to vratio bez problema i mislim da sam vratio nekih 5-6 hiljada ovaj, nazad u Srbiju. Sljedeće godine sam više putovao i pazi, ja sam te godine i kupio laptop i ne znam, mobilni i svašta nešto. Ovaj, sljedeće godine sam više putovao i druge i treće, ali sam manje više uvek vraćao tu neku cifru, znaš, sada da ti ne slažem, ali kao 4-5-6 hiljada sam vratio uvek ovaj, u Srbiju i nisam se tamo ništa nešto odricao, kupovao sam razne stvari, odeću, tehniku, ovaj, i radio sam samo jedan posao, što je jako bitno. Ja sam u nekoj baš manjini što se tiče studenta koji radi jedan posao, mislim da 90% njih radi više i stvarno znam ono, to jest, ajde, verujem studentima nekim kojim su mi rekli neke cifre i stvarno te cifre mogu da budu od ono da su se vratili sa $100 u džepu do da su se vratili sa 10, 15, 20 i više. Mislim da to inače ne treba da bude solo fokus kada ideš u Ameriku na work and travel program, iz razloga što mislim da ćeš biti previše u grču kogod da ode i da vija neku cifru kao aha, ja sam čuo Miloš je zaradio 10 hiljada, ja sam bolji od njega 10 puta, kako ja ću bar zaraditi 12, i da ideš sa tim mindsetom tamo, jako ćeš loše proći. Ok mi je da ideš tamo i da budeš u fazonu, ja sam došao ovde da radim, ja radit ću 1-2 posla i želim što više da zaradim, super, ali znam i ono ekstreme koji su ono, spavali 4 sata, znaš, kao, i radili 3 posla, pa kad radiš 3. posao, ideš kući, padneš sa bicikla, koliko si umoran i slomiš nogu, znaš, kao, bukvalno te stvari. I to mi onda stvarno nije okej, okay. Mislim, ne ulazim u različite priče kakve ljudi imaju životne i to, ali mislim da ništa skoro nije vredno da se toliko baš uništiš, tako da neka zlatna sredina je uvek najbolja i to je neka lova koju možeš da očekuješ sa to nekom zlatnom sredinom, da bez problema vratiš uloženi novac i da zaradiš nešto preko. E sad, da li ta zarada preko tebe zadovoljava i misliš, e, ja ću kupiti, ne znam, stan ili kupit ću kao ja koleđicu i, ne znam, laptop, novi iPhone, to je sve ostvarivo, mislim da je samo neki moment da se dobro izorganizuješ i da imaš realno očekivanje. Treća godina? Treća godina, pa ja sam prve godine radio kao baser, druge i treće sam radio kao server, tako da sam definitivno više zarađivao. Kažem opet da ne lažem sa nekom tačnom cifrom, nemam nigde zapisano ili nešto. Kao, složio bi se s tobom da sav taj novac koji sam doneo u Srbiju nikad nisam nešto pametno potrošio. Naravno, u tim godinama i u tom trenutku sam ono potrošio neke izlaske, neke ovaj, zezancije, malo putovanja što mi je bilo kao ajde pametno, i to je otprilike to, kao na neki, da kažem, malo lagodniji život. Opet se vraćam na to da ja sam ono i tokom studiranja živio sam, ovaj, malo sam ono bolje jeo, malo sam više trošio u izlasku i bio malo bezbrižniji tih, ne znam, 5, 6, 7 meseci između work and travel programa. A ovaj, ali kada se vratiš sa programa, definitivno treba da imaš
taj neki čvrst mindset kad znaš da ne ideš više, da kao ok, koliko god imaš para ili šta god, sad krećeš nešto novo da praviš i treba će na duge staze, ono treba će godina 2, 3, 4, 5 da prođe, ali je izvodljivo i kao nemoj porediti. Ljudi često upadaju tu u zamku da kao ok, završio sam ovde fakultet i sad ću sa diplomom fakulteta zarađujem oprilike polovinu novca koje sam na Block Islandu radio kao konobar. Kao, to je užasno tako da, razmišljati, absolutno. Kao ne možeš tako razmišljati, gledaš na duže staze kao ok, to će biti početna plata, pa hajde da vidim šta ja mogu da uradim da se to poveća, i drugačije kao što sam pre rekao, standard, svašta nešto se tu prepliče, tako da neka krajnja crta je da sam zadovoljan uvijek bio sa uloženim novcem i da ne znam nikog ko je otišao na program, a da nije vratio bar uložen novac. Minimalan broj sati ti zapravo garantuje da ćeš ti kao vratiti uložen novac u Ameriku. Pa, i tviš, i to je jedna od zamki ljudi, ono često uzmu ugovor i kao minimalan broj sati nedeljni je, to je prosek na nivou sezone od 4 meseca ti je između 32 i 36 sati. I sad kad ti uradiš tu kratku matematiku, znaš kao 35 sati puta $12, oduzmeš poreze od toga, hranu, ispadne kao aha, nula. Ali kad shvatiš da ćeš, ne znam, raditi drugi posao gde će biti napojnica koju ne možeš da iskakulišeš i da ono, ako ti je super sezona, nema uragana, nema kiše, odmah to skoči, radiš, svakako ta cifra bude mnogo, mnogo veća. I kažem, naravno, to zavisi od koliko ljudi hoće. Niko ne mora da radi dva posla svo vreme, znaš, ljudi imaju različite ciljeve, rade pa jedan posao i onda skontaju, aha, izlazi novi iPhone, sad ću ja da skupim za ono novi iPhone $1,500, ok, radit ću 10 dana drugi posao, neću spavati, ali onda uzmem $1,500, lepo kupim i dam otkaz, nastavim da radim ovaj jedan posao i sve cool. Aj sad, pre nego što krenemo na zvanično taj završni deo ovog podcasta, okay. Što bi bilo u suštini bio tvoj rad u agenciji, zanima me samo koja je neka najveća cifra koju si čuo da neko zaradio na Work and Travel, da je sigurno tačna informacija, da nije kao neko rekla kazala pa kao lupio, nego zapravo vidi, ajde, neću ti reći to zašto stvarno, no, kao, znam neke cifre i neki ljudi koji su mi rekli, ali ne verujem nužno. I ajde, ok, reći ću i to, nije problem. Ne verujem nužno, ali znam da su neki ljudi, to jest rekli su mi da su zaradili recimo za 4 meseca $40,000, dok više bi se držao nekih momenata, znam koji su najveći tipsi ili tako nešto, znaš, znam ljudi koji su radili smenu od 8 sati i zaradili $1,200, znaš, kao, to znam. Meni se desio, moj najveći tips koji sam dobio je neko momačko večer, recimo, ili tako nešto, gde momački dan, ono kao posle podne, ne znam ja šta bi bilo, gde su došli u restoran recimo neki desetak momaka, već pijani, još su se napili kod nas u restoranu, potrošili su na račun recimo, ne znam, $500, i onda im je bila fora da od mladoženja ili dečka koji treba da se venča, dok je on mrtav pijan, uzmu karticu da plate ceo račun i kao, ajde stavimo ti ono, ne znam, ogromnu neku cifru za tips, i kao stavim mi cifru i kao ha ha ha, super smešno, ja gledam u neverici i oni kao da samo ti provuci, super, naplatiti to sebi, i kao to im je bio fazon. Ja sam izašao sam sa ogromnom napojnicom i kao ne verujem šta se desilo, ali kao desilo se, tako da eto, to je nešto moje. Znam da je neko od studenata i nekog poznatog čoveče, sad ti ne slažem, ali da li neko Shaquille O'Neal služio ili nešto, i da je isto dobio neku baš, baš dobru napojnicu. To sam čuo, tu priču, tako da... Mislim da mi je to negde u glavi da neko spominja. Koja je neka prosečna zarada koju ti, recimo, studenti kažu, eto, kroz svojih 10 godina rada u agenciji i neka prosečna zarada na Work and Travel programu? Pa eto, ja bi ti rekao kao da je bruto neka zarada, pa ne znam, 7 i 10 hiljada. Recimo. Bruto 7 hiljada? Da. To je baš onda malo. Pa kažem ti sad, sa jednim poslom i šta kažu meni. E sad kao, ja stvarno ne uzimam to na neku ultra poverenu informaciju, kažem, znam ljude koji ono su napravili lupnu karijeru od toga, kao glupo je reći, ali 3 godine idu i uzimaju neke ozbiljne cifre, ali na duge staze mislim da niko tu, dakle, ne možeš napraviti karijeru Work and Travel programa i ne možeš rešiti životne probleme sa Work and Travel programom, možeš uzeti neke super pare. Mislim da najbolje iskorištena je to kao da stavim novac, jer znam ljude koji su uzeli neki novac tamo,
došli ovde, pokrenuli onaj biznis koji sam pričao, uvideli neku dobru foru, ali su sa tim novcem pokrenuli. I to mi je fenomenalno, kao super si našao ideju, doneo si u Srbiju, imao si novac za početni kapital, nešto si zakotrljao i sada možeš da kažeš kad je to biznis od, ne znam, 5 godina, 10 godina koji posluje, Work and Travel program mi je obezbedio da ja krenem biznis. Evo kaže, za svojih 10 godina rada u agenciji, kako vidiš studente recimo kroz svo to vreme, obzirom da se neki vraćaju na program više puta i kad ih vidiš više puta kako se menjaju, kako ti vidiš ovaj, ceo taj proces Work and Travela kroz jednu osobu? E, pa to mi je super, to mi je verovatno u top 3 ovaj, razloga zašto volim da radim u experience, zašto volim da radim Work and Travel program, je zato što stvarno vidiš relativno brzo promene na ljudima ovaj, i to uvek na bolje. U smislu, znam dosta studenta koji su dolazili u agenciju jako sramežljivi, jako nesigurni. Vidiš da je to osoba koja i generalno ima recimo probleme u ovaj društvu, da gleda nekog u oči ili nešto, i da ode na program i totalno izađe iz zone komfora i onda se vrati i sa vrata bude: e, ćao Nenade, ćao, kako je bilo, a bilo mi super u Njujorku, bio sam vam u Vašingtonu, ovo sam radio u Majamiju, i ti gledaš kao, ovo je ista osoba. Ovaj, tako da mi je negde ono u šali kao Work and Travel za kad roditeljima treba da prodaš priču, je ono kao upravo to. Ako imate dete koje je malo povučenije i treba mu ekvivalent, ne znam, ono, vojske ili za žene, ne znam šta bi to bilo, ali taj neki moment kao da ih negde gurneš, uslovno rečeno da se osamostale, Work and Travel program je fenomenalan, ljudi, ja kažem, dobiju ideje, spoje se, super mi je moment i gde ljudi upoznaju Amerikance koji su apsolutno ono slični njima u tom nekom smislu, recimo u tom trenutku da su ovaj povučeni i nisu možda izašli iz grada ili stejta u kome su rođeni u Americi, i oni ih pozovu kao ajde dođite u Novi Sad, ono, kaći, gde god, i oni dođu i ti shvatiš kao wow, čoveče, kao izvukao si Amerikanca koji ni zbog koga nije hteo 30 godina u života da izađe iz Amerike, i on je došao u Novi Sad i oduševio se kao koliko su ljudi ono, komunikativni, koliko je lepo, koliko svašta nešto. E, taj moment mi je isto fenomenalan, i onda neki od tih ljudi dovedu ono, te Amerikanci u agenciju, ispričamo se sa njima, oni kao wow, kao postoji cijela ta neka druga slika, kao nisam znao da je ovo toliko razvijeno, da je toliko popularno, da se toliko priča o tome, da svašta nešto. Ovaj, taj moment mi je fenomenalan, i naravno rekao sam ovaj moment oko posla, mislim te neke poslovne prilike kojima se ljudima otvaraju tamo mi je nenormalan, i to je ono što bi svakom preporučio, da kad ode u Ameriku što više priča sa strancima, nebitno da su to Amerikanci ili kogod, samo da nije neko iz tvoje države, bukvalno ćete čuti neverovatne priče, povezat ćete se, a nikad lakše nije bilo da napraviš neki ono biznis ako ti je to cilj. Znaš kao, nije mi apsolutno nerealno da sam ja sad išao prošle godine na Work and Travel umesto 2010. i da sam bio sa tim momkom cimer iz Malezije, da je on krenuo neki biznis, da se mi sad spojimo i kao radimo online, sve je jako dostupno. Stvarno ne moraš da se ograničiš sa Evropom ili sa Srbijom ili sa regionom, kako god. Tako da to su mi možda neke top dve stvari rada u experience-u i rada sa studentima. Naravno, ima tu i situacija gde studenti odmah inače su super raspoloženi i super su komunikativni, pa odlazak u Ameriku samo to da im neku potvrdu, ali super su mi čak i neki ono kao funny momenti gde, reći ću, ono, nisu biti imena, ali recimo imali smo studenta pre par godina koji je dečko u Novom Sadu živeo sam u stanu od, ne znam, 120 kvadrata, i otišao je u Ameriku i već je pre Amerike bio u fazonu kao kako ja u Ocean City da živim sa još troje ljudi u ono 20 kvadrata, kao meni to stvarno zvuči kao problem. Međutim, kada se vratio, bio je skroz kao ma da, bilo nam je top, kao super smo se družili, izlazili, pili, radili zajedno, nije nikakav problem bio, okay, kao imati neku zadršku, ali kada ćeš da eksperimentišeš nego ono, dok si student, dok si mlad. Evo sad samo još za sam kraj, zanima me prosto neki savjeti koje bi dao studentima
koji idu na work and travel sutra, zapravo i studentima i ljudima koji idu za Ameriku, recimo. To smo bili pričali jednom prilikom, ako se ne varam. Jesmo, da. Gde smo obojice složili koje stvari kao Amerika, prosto dođi sa otvorenim umom. Tako da, sam mi reći tvoje neke savjete. Pa, apsolutno, znaš, kao podvukao bih to. Ajde, odvojio bih kao ljudi koji, ajde, studenti koji idu u Ameriku, odvajam ta dva zato što se nadam da će studenti svi otići i svi se vratiti, zato što je to ono ispravan način, legalno, noćna mora je ostati tamo ilegalno, pa se ono mačevati sa svim tim da bi mogla se vratiš. Sad tokom korone mislim da se negde najviše to isplivalo. Znam dosta ljudi koji su ostali ilegalno tamo, pa korona došla, pa ne mogu da se vrate u Srbiju, a porodica im bolesna, svašta nešto, znači to vam ne treba. A sa strane da bilo ko ko ide u Ameriku, bukvalno to, da budu otvorenog uma, zato što je Amerika ono, land of opportunity, jeste zemlja mogućnosti, zato što niko te ne koči, šta god da smisliš, koliko god to tebi zvuči, wow, ovo sam samo ja smislio ili ovo se nikom neće dopasti, u Americi će sigurno se nekom dopasti, u Americi sigurno postoji grupa ljudi, ne mala grupa ljudi koja će to da podrži, koja možeš to da prodaš, koja će te podržati u nekom umetničkom smislu, kako god. Uvek kad odeš u Ameriku imaš tu širinu, e sad sa strane kao nekog mentaliteta, stvarno je drugačije, nemaš taj moment kao družimo se kao u Srbiji, sedimo, pijemo kafu, osim ako se ne druži samo sa našim ljudima, ali nekom to odgovara. Takođe imam primere, sećam se jedne devojke koja je pre par godina išla na program i dosta je bila povučena, nije se vratila ništa hiperaktivna ovde, ali je našla u Americi ono kao dve, tri osobe s kojim Amerikanci koji su vrlo slični po karakteru, s njima se družila, nastavila se družiti s njima kad došla u Srbiju i njoj inače je bilo top na programu, a opet kažem, eto, otišla u Ameriku, nije da je izlazila svaku noć, da se družila sa milion ljudi, ne, našla je ono troje ljudi koji su odgovarali, kliknuli su tu, nastavila da živi skoro sličan život kao u Novom Sadu, ali opet izvukla neku pozitivnu stvar u svega toga. Nenade, hvala što si bio gost na Amerika podcasta. Hvala te, Miloše, i nadam se da će što više ljudi da se subscribe-uje, podeli i sl. Takođe.